nečisto desiti postoji ime na svaku. Tako da. Ne, kad dignu svi muškarci ruku koji vole što ponovo vide radu. Koji muškarci vole što ponovo vide radu. Svi žene koje vidi ponovo i žene je vole isto. I meni je drago što ja vidim vas. Vidim i ja vas. Taso, reci, molim te. Molim ja vas. Ne, vidim i ja vas. Dobro jutro, Bora. Jo, mene nešto jede. To je moja kuća, ne bojim se. Pa nismo se upoznali. Ćao. Imenom, kada budem porazvala tvoje ime, odnosno kada budeš došla na red, uzet ćeš i pogledat ćeš o čemu.